summer party, ja se uvijek nekako opustim i bude mi super jer ovo je jedan event koji ja smatram da nije radan. Ono je super, jako je lipo uređeno, sviđa mi se i tema. Iako sam bila ono malo skeptična, mislim kud me nađe sa tim mornarskim, jedva sam našla nešto u ormaru. Volim da smo u Splitu malo, da se družimo malo kod nas. Mi smo doma, tako da volim da se tu družimo i odmah mi je draže kraj mora, nema ništa lipše. Idealan ljetni party je upravo ovako nešto što počinje kad je zalazak sunca. Obožavam zalazak sunca, tako da se možemo malo ovako popričati i onda tek DJ ono da pojača. Ja točno ovako zamišljam, ljude koji su puni energije, početak lita je, puni euforije, željni druženja i zabave. Mislim da je ovo savršena najava ljeta i svega onoga što slijedi.